Takmičenje na temu šta znaš o saobraćaju održano je u organizaciji Ministarstva prosvete i uz podršku Automoto Saveza Srbije, kao i Saveta za bezbednost saobraćaja grada Kruševca. Na ovom opštinskom takmičenju učestvuju 5 škola u 2 kategorije. Mlađa kategorija su učenici 4. i 5. razreda, a starija kategorija učenici 6., 7. i 8. razreda. Ekipu čine po 2 dečaka i 2 devojčice, znači ekipa B ili ta mlađa kategorija su 4 učenika i starija ekipa 4 učenika, 2 dečaka i 2 devojčice. Znači, teoretski deo je test koji su učenici radili, test traje 45 minuta, poligon spretnosti koji je ovde u školskom dvorištu Vuka Karadžića i gradska vožnja koja je na poligonu na aerodromu. Vrednuje se tako što test vuče određeni broj bodova, 50 bodova vuče poligon ovde i ta gradska vožnja na poligonu na aerodromu 100 bodova. Kad je u pitanju nagrade, Savet za bezbednost na putevima Srbije grada Kruševca želi da omasovi ovo takmičenje i ove godine je izdvojio negde oko 500.000 za nagrade školama i učenicima, svim, znači ne onim najboljima, posebne nagrade su za najbolje učenike. Kako navodi Radoš Stefanović iz Saveta za bezbednost saobraćaja grada Kruševca, nada se da će sledeće godine više škola biti uključeno u ovo takmičenje.